Sve malo, jebano, bilo im sam sve napravljeno, jes dobre. Ok, sam super, ajde da igramo. Da prvo na Demon, na kojoj igramo u Skywars. Login, ćete reći? Evo ga. Skywars sam. Od ovo lidnic 0.4. Samo dok nema nikoga, ovak našto nam ne glupi slušnike. Idem ako nema ovog kabla, ne padnem preko nje, ovog kabla maknuto. Trenam zvučnici, zvučnici su aktivirani. Sad aktiviram čin sebe. I evo ga. Ajmo sad da igramo. Ko fali mi još 3 igrača. Ili će vas nema još na live streamu, neće još. A sad je tek izbacila notifikaciju sa live. Pozdrav, Drefox. Eto, izgleda letio se prvi. Ovo mi se čini, nisam siguran. Pozdrav, Leka! Imaš Leka. Sad sam ušao automatski odmah sa hakom, slučajno ako bude i ogona. Sam ono mogu aktivirati. Ako uđe ima Tološi, ma bujruma čeče. Ček sam ono veća malo čat. Mogu da vidim kad jedete gona, mislim kad pišete što pišete. I kad jedete gona da vidim što pišete tada. Trenutno imam dva lika na sredini s mačem, ja nemam jednog. I to čovjek još ima DMD mač. Ajmo, zanimljivo. Ćao. Ja sad kako roknem ovu liku, smačem to. Nisam mač, hebi. Pozdrav Bosnija Gaming. Hvala, hvala Drefox. Ulijetu ja košak traj, pijem fiš, znači. Alak me boli glava, pa nije za sederi. Sučnjena 6. 0.7. Četvrda sam, aj še. Evo ga prije mije. Šta je ovo glitch na mapi?
A, jesam ga. Pozdrav, Steph King. Znači, ništa da je mape. Tam dalje. Drop like a Hellcat. Neće zna niko ući ovdje. Ništa, pošto nema puno ljudi da gleda, možda priđemo. Pika kratko, nešto ne znam, jel? Ništa, možeš pomijeniti server. Ovdje premala igrača. Aj, znak uđi. Aj, uđi na Diamond Network. A mislim imaš IP do. Aj, malo kjerom Skywars, sačekaj ćete u stvari. Ako bude haha igra, odigrat ćete i brzo, jako ne. Nisam trenutno prijem, a nije problem, hoćete Hypixel uzit ću sutra, a sad dozim iz Minecrafta, uzit ću prijem, evo ga. Žužiš ljudi? Šum, sad čekaj, 2.12. Ajmo ovdje imi našu misu. Pozdrav, pa joj pozdravim. Aj sam pa lap, tamo da provjerim, pošto ne puno ljudi, provjerim ovdje šta sam se pisao, laska. Znači ovo je liv. Okej. Ovaj. No thanks. Aži. Ok. Trenutno je. Šta? Ovo je ono dijete, što ne znam, kada treba prestati grupa. Hop, počnemo igra. Ali nema drugog. Najis nema mača. Have to risk it. Opa, da! Kad si smotan. Pozdrav za Farexi. A da pogledamo stavu.
Dobro, ima ostao pitanje. Šta? Šta? Ništa. Ništa. Ano, svi skupiti tamo live. Ništa, ništa. Šta? Ništa, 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 ništa. Ništa, ništa, ništa. Ajde, to je to dovoljno sve porke, ajmo nazad igru. Nego vam sad trebamo na kanale, ček nas ljudi skupi. Šta ćete gledat na kanale, 600 ljudi na kanale. Mislim na livestream. Šta imaš o tom? Čekaj, sam stavio dobro, taj live stream ima inkao što nisam ostavio na Counter Strike. Dobre, nisam. Pozdrav za Top Things. Ciao. We have a chat. Evo i drvo fast, tu je. Mapa, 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 mapa. Mapa. Mapa, Ender. O, šta boli glava ovo mi humano, ali hajde ne vezi, šta će. Poći će. Posla poru. Četiri ljudi u live. Super. Puno vas. Do duše, Helena mi je pisala da vidiš koji je. To će na ispod. Ko je sve? Evo Helenica je došla kući. Ja da govorim. Sad imam sikiru. Bo. Tam za ženskim skinom. Wrecked mate. Ovo nema više ništa. Shit. Koji je server Diamond? Drefox, aj stani ljubi PSA. Aj stani spun. Aaaa, ubio sam te! GG.
Gigi. Da, napišem zajedno hak. Pozdrav za prodaj karata. A, Kristijan nešto piše. Evo je Kristijan, bog ti nisam sve. Pa poslije svoje live tamo. Na grupu već. Pa, let's go. A, nema prema. Ovo je 1-2, nemam više ništa ovdje. Evo je vidio od mene. O, plicom, ja sad trebam tebe dobiti. Ja tebe te mogu, ja nemam. Ne, ništa, bukvalno. Op, ovdje pušujem pogledu. Šta da, ja znaš šta je ovdje brzo? Znam. Bukvalno isto koda i... koje nisam pod... ne razumijem. Konstantno se kreće nenormalno brzo. Čak sam down pod aimom, ide gdje se kriče brzo. Ne, aaa. Ništa, dobra partija. Drugi put ne svorda. Gdje je ovca koja? Otko ti drafok sad jednom počneš igrat? Tri, samo jedno mi trebaš drta. Ja, jesu mojte nemaš. Snow girl, GG. Ja imam 156 pojena.
spomenem kako sam bio. Mapa se ovo. Okay. Ko je ovo, ko daš nas? Nema interprava, nema interprava. Ovo je izgubljena partija, ja kroz jedan čin nema interprava. Pozdrav za vi. Jel ti da luk kao? Više od 5 puta. Eto, ću malo više teže, teže. Da si rekao više od 15 puta, možda bi mogo nešto napraviti, ali više od 5 puta. Ušte od mene, ne gledajte čat i ne uličite po pipija. U isto vrijeme. Ne isplati se. Če, last, team je ovo. Nice. Ništa, aj pogled. A to je on, sačekaj. Sad ću ti nešto reći. Ne, pogledaj samo na sekundu, onaj, pa... Livestream. Pa vidiš šta te čeka, svi ćeš pati. Zezam, sad ću ključit. Uzumijem. Ovo sam čisto nakon stavio slučaja, ako prudim, počnem sred. Inače mi je isključen. Da, zvajte se završite tu mapu partijicu.
Imate pol minute, ja završim prije što izađem s papira. Neću ni privatni feedback. 30, 29, 28, 27, 6, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 29, 28, 27, 6. Ja. Mapa oaza. Skywars. Play. Očekivao sam to. A, ne. Ok, sirća, napravo. Hi there, mate. Eh, G7 je drugi user. G je ženski skin. Pa ne. Sad. Da vidim, tamo da vidim na sredin da kupim resurs, ma na sredin, baš niš. Hop. Ovdje. Ova je mapa najgotivnija, ovih dobi čečers, ovih možeš da pomakar jedan mač. Makar. Ako ništa. Ovo je, očito, poslije ovih dodio malo vas na... Na moje džabe, ona, ovih mogu uzunjim po šlanosti. Uzunjim.
Hoćete posle ovog da idemo na Eguars, malo na KGB. Zezi kiki. Podar, crafter. Crafter je četiri. Uvijest nešto čas, malo ljudi, bog ti. Hoćete onda idemo na Guild Craft, kako se zajedno na pa Gold Rush, to mi se sviđa za to je gotovo. Aha. Aha, sjeća. E sad, da ti iskreno kažem ovo, ne kontam kako sam tubio, aj. Jer bukvalno imao si dva hita prednost. Nekad nisam kontao PvP. Da li ko može bi, ja znam zašto mi igrač ovo, nedarmano slajda, vidim. Čak i kad aktiviram, ovo je trenutno bow mode, znači treba biti nekako ako je skričan, ili slajda lijevo desno kod da. Kako to mogu, jel sam ja šta, sve bo opcije, šta je zazno. Kiki Crafter 4, znači što nam tam Crafter 4 pošto van, ne. Kasniješ, ali nema nešto ljudi puno pozadem, ne znam zašto. Grafox, ne mi piše u chatu igru, koji dan zna majka? Šta je štvrtak, Bifrs, Pirikaje, ali tako se završi školu, ne znam više koji dan. Vidi onaj, hack you off, isključen, upala, ali i dalje gledaj sad kad se krećem iz nekog razloga se previše brzo krećem, ne krećem se ovako sad držim shift, treba ovako se krećem, ali bez cheata, bez ičeg, vidiš ne, sad sve mi je isključeno, onaj, iz nekog razloga se previše brzo krećem, moram pogledati, a nisam šta sve u opcijama. Četvrtak, okej. Jer mislim da je cheat, ja mislim da ovo imate, ako što se tiče, ovo je sve, što se tiče brzo hodanja, vraću od nazad, lagalo. Ali ne laga ništa, znači nešto je, da. Znači da se ova dvojica pobjede nas. Ovo, čak i kad jedim, krićem se opet previše brzo, da vidiš. Kad nišnem sve, krićem se na malom, mislim. Ok, hoploj, ovdje sam imao probone, da se njih dvojica pobiju. Gdje sam smo njih? Dosta živi. Kiki, da pobijete sva dvojica. SG. Šta hoćeš da kažeš da to radi, ko te Ferex? Neće na sad ću negdje
Sevdim. Konusunu alkayık varsa sevişiyor bu da bir buçuk artık. Mape maçlar. Cemil, Drew Fox ne Drew Fox'ın? Kurtu. Super Nim, pozdrav. Zezizaklar. Молодец, Джокко. Знам, кое ще мога ешко и често. О, сестра, значи да има там сри. Не, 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 умри. Aj, sad si našao kad sam tu bio napisao, nema. Pa, killali smo svi dosad, ne kontam šta je sad. Ja sad ćemo ima odah kako je ovo. A dušan. Gdje će Bog tu, ne znam. Hej, jesam, čarav na ovu liku, ne znam. Ovdje bi trebao biti kolina. Šta ima dosta ruža. Ma, ovo je napas, to je pitan. Ender Pearl i to je to. Hajde CS1-6, CS1-6 je... Nema, igramo na obično, ne SkyWars 1-2. Dajmo kraftim. CS1-6, eto pa, za nama još čitati. Pa se nate CS1-6. Hop, hop, hop. Ah, svaka čast kraft. Ne znam, ovo gledaš kraft ovako, gledaš napiš samo. Svaka čast. Ah. Pa vidiš onaj, tu... Vidiš, CS1-6 je od 20H do 20-30. To znači da ako je tačna teorija multiverzuma, multiverzum znači da će taj CSGO biti konstantan ili ima previše multiverzuma, ako infinite univerzuma ima znači infinite timeline, znači da će beskonačno vremena biti CS1-6, ukoliko možeš da portaš iz jednog univerzuma. Igramo na ovom, druže. Igramo na ovom server, samo uđe što je to.
Pa, gde si, Anđele? Pozdrav za tebe. Ovo je litro. Idemo dalje. Kada ćeš na KGB? Ajmo za KGB ćemo za neki 10 minuta, da ćemo tamo malo pa se vraćati oko jaja. Mapa... Mapa Kula, GG, GG. Ne su mi kuci GG. Reci sam da. A. Mapa Kula, mi se čini, mislim da je stres Kula. Jer čekaj, jel pe sa best YouTube, jel ta Anđele, pogledaj me, vidiš li nisam više svoj, vidiš li da sam samo tvoj, jel to da pesma? Uf, pa normalno da očni tele. Čuo se killamo, normalno se killamo, to je pojenta mape, ne možemo završiti mapa ako se nam. Ako sam pogledao. Scrollaj malo prema gore, ima već napisao sam IP. Samo pogledaj chat malo prema gore, to je to. Mambo. Ovo. Anđele, šta radiš? Ajmo, ko je ovo ovdje? Aaaa, daj! Ajde, nema se, dobro. Viš posebno gledam svoj live stream i čitam vaše poruke. Jeste to tek iz škole? Recem. Dobro, lijepo. Hoće li se ova dvojica pobijeti? Opa, ne? Kraft. Protiv sirće. Neću sad ću da zatvorim vanilu i faction, ne evo kada ih vodim, neću više plaća. Otvorit ću se red. Kraft baš 4 kaže, neću kraft baš 3 da pobijem. Postavi mi njavu server idem, malo ne glas. Eda ima, koje je vizio. Močvara laza, nether stina, spirala, šuma, ostrovo, mapa. Oh.
Mapa piramida. Evo ti jedan Age zatvara tako DreadFox hoće da plaće server info. Nemam vremena kad da držim, ali nije u telefonu. O, Srbija Ninja, pozdrav! Ne plaća se nešto puno, daj se ti vanilu, daj se ti sam mislim. Došao je ovdje srpski ninja, samo znate. Ne moram više. Imam ovo. Nemam strijela. Okej. Niđe, veze. Ohaj. Pa sad volim da mogu li. Jednostavno da je Adlon više držat server za jebavac ako nije. Tamam. Samo da znate, mijenjam server na ovaj, poslije ovo imate u chat IP. Samo da. Pusti čovjek nek igra. Ima taj IP, sad će bar ući ovaj IP koji smo propostavili. Možete donirati server ako hoćete server ostane, onaj nije problem. PayPal, nešto tako. Pošto vidim da vas pita Srndar IP. Reci srnda sam. E, super, switchamo se na onaj drugi server što je. Gdje imam? DreadFox ima sliva s desne strane, ima sasvim. Ajde, čekaj vas da se malo ratujem oko jaja. Evo ovdje u čošku. Eko... Što? Ovo sam... Evo imamo van, evo mene van. Ovo, ljudi van. Evo me. Super. Nula od osam, arena. Arena, tempo. Arena, tempo, vars. Od 8 igrača, znači. Nemanja Ninja, sad ćete se staviti. Pozdrav za Gaming Forever. Pozdrav za Zoro. Pozdrav za Nemanja. Čekaj, izgledam. Koji ćete? Jedavo.
Ai, Pelavi, Tim. Eduardo. Ai, welcome, Radovan. Jajom. Sviđa, ćeš čuvat bazu, a ja ću onda otići prikupljati resurse, ti paz na bazu. Pet. A sad će vozačac ima 800 ljudi. 8. Ajde, Daryl Fox, čuvaj se. Evo imat ću blood. Blood feud. Nije fight, fight i drugo, ovo je skupljanje resursa. Ogradi je da niko ne unište na početku. Če je glavno, gdje je tam boboj za novo, ne znam nije. Treba će mi još kameru ovdje broj. Nema veze, kad skupiš nisam ne padne. Šim. Evo, deset. Svi igara, ovom se najviše. Gore još je men. Šta je još je men? Jes, ranja. Ako sam uspio klikati, mogim majke. Kako što da gradim ovaj brič? Da gradim ovako, trećem ton blokova. Ako ga budem gradio na onaj drugi način, ako će trebati bilo ovako. Ha, ovako se napravo, znači ne treba milion blokova, više treba samo, više nešto sam ja planio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2. Imam diamond, imam gold. Znači šuvi sam sigurno. A, brate, svaki dan streamim, šta? Aleksa, koja mata, a on... Sad sam tek počet porazno, znači mađu gledat. Ovo je moj tim, joj pripada način. Sviđa će čuvaj bazu. U stvari, ostan tu, ovdje ja do bazu. Pozdrav za, sva pozdrav za Beki Beki. Luka Kraft, taj bujro.
Pozdrav Vasilje, pozdrav Aleksa. Se za loser ja i ne igram od Roblox. To sam se rekao. 8 GB RAM-a i 7 procesor, grafička Asus Strix, stari, malo slabiji kompjuter koga gledam. Ove poruke je 8 GB RAM-a i 3 procesor i Asus Strix grafička. Ljudi koji ste gledali live stream, onaj lik da imamo cheat igru fair. Jer lik je bukvalno udaru sa nenormalno vrinče. Ja sam 100% siguran da je bio haker. Pozdrav za luze, rekao sam tveće. Ne, kako je uspio prolet, pa udario sam ga.
Ćao. Ja vas. Ok, pa evo to dam, idem dalje, nemam ništa ostalo i baza. Žao mi je alligator, pa ti šim pa me sve pisao. Koji je gvars, pa kako je moguće ima samo jedan bog, to vidim. Evo pa sad trebamo dok ne znamo, ne znamo. Opo, ovaj pada. Da, evo, eto, ovo, bog ti. Sad ćemo jedno kako je vajeli game, PS gaming igro. Pozdrav, kaj ne hoćeš. Loseri, time out. Pozdrav čipodavce, pozdrav NS novo i št, ne nešto, šta ima hrda. Op, nisam ovo. Pa igram trenutno najgore, sve čekaj spinu. Ne da ima sad. Ovo je ksir će leđa. Op. Velja SS Gaming 1 kroz 1 cheat. Ništa, ajme još jednu. Eguars. Super, nije su super, ja priznam to pogleda. Još jednu SS. Ček, nije ovdje mapa. Ček, gdje je velja? Velja je zgegin, kaj vam, velja, velja. Čestitam, povijem. Pukim vam se jedna, tri, četiri, šest, sedam, sedam. Nas kamar, to nam veća mapa. Nula od 24, za mapa se zove. Ajmo tu, znači ovdje je ova arena, arena stone. Evo sad imamo ovdje PSFS. Aj velja butu, aj velja butu, molim te. Ođe velja. Nemaš sad. Yellow. A, ušli ljudi već moj tim, ništa onda. Blue.
Just something clean. Just some hello. Pozdrav za Dani Dani, ja se trebam s njim. Pozdrav za Jens Felix. Pozdrav sam. Ček, če imamo? Ovdje je ono, tako jeste. Znam, znam, uzim se. Bog te vidio, 15 puta moram napisat nekako sa server. Znači, ne. Blizu, ali hej. Sad mi tu da ješ ja. Nemam nešto nikom mid, to je super. Ako krinje sa strane na basom, reći da je vodit na bazi. Ovo je zemlje. Šta je bilo? Koji sam ti? Ja sam bilo dobro. Tepen. Ovi pink. Purple koji sve čovjek izgleda žešći cheater. Evo mi nešće ljudi na početku, morat ćemo na njih malo paziti. U slučaju da purple... Ok, ok, et me, et me. Et me, et me. A daj. O, svijesto. Žuti, nemojte me dirat sam malo da odem uzim osvijetu. Pa čak daći s igre. Okay.
Pozdrav za Jasir Games. Op. Dalje. Marš. Trebam gol da, malo, pa ko ima gol da budu poželjni, da. Ovo je slip, ovako nikad ovo. Pa, nije tebe nikad problem. Znamo, kasnije live. Pozdrav sam te ime, aha, pozdrav Spain YouTube. Spain, da, YouTube. Onda li? Ja sam posjetio tamo ovdje, crveno. Ništa nisu sam ti pustio. E, zdravo! E, vidim imaš aimbot, ha, svaka čast. Ajde. Da raknu troguru u crveno sam. E, to je to. Što se mene tiče, završite partiju, gledat ću vas. Pozdrav Bipanke, pozdrav Logbox Games, pozdrav Ivano i pozdrav Kut Kralj. Master for Games dobio se, već pozdrav. Ništa, igramo sad dalje, ako stignemo, pa. Zanimao je prvo kako se on se umin sa autom da ljudi za kratko vrijeme. Ništa, a to je direktno, ja mislim da ne smijem dati linkova, i ovo. Jučer nisam ulazio se u Zoom, nije znači jučer je bila haos. Jučer sam, u stvari jesam jučer. Haos book tu još te čitam na server. Či je propao? Kako napraviti onaj livestream? Trebaš prvo imati YouTube kanal. E, kad imaš YouTube kanal, onda treba program koji zove OBS. Kad imaš OBS, treba ti livestream key. Kucam samo u Zoom, 1.8, to je tako. Prođe čovjek rame kod mene. E, sam me vidio. E, vidiš zašto, upravo sad kad sam... Ovaj, bukvalno dođem da ne gasim haka, samo da upalim da igram s njim. Pozdrav, Shift.
Evo. Šta ovo, na konta? Zabavio se preko Minecrafta, šta? Arena, Arena, Irish, Arena, Irish, mother. Ako je još moguće, jedno Hunger Games, pa ćemo naći izvo. Hello. Pozdrav za games koji su šiljate. Mislim šilj games. Dobro, to je jedno isto. Helena mi je nešto pisao. Ja sam bijelo. Ima pravo Adnan Games BH, da nek se subne neko. Da mogu sada subscribe sam sebi, Gips, možda sam nekako bi... Jam Jack, gdje sam spawner, imam spawner. Ek tam, ko je ono po koji vrani, nisam to. Ne mogu se subat sam sebi jednom Gips. Gdje je mid? Mid je pada rekao. Naaa, istično ti kao važi mid, subscriber manje više, mislim nije sad snačan na veliko broje, ali... Eto ima, trenutno, koliko ima 600 subscribera, ono live imam 23 čeka. Ko je u parku gdje smo upisao? Faction će se uskoro zatvori, tako da šta ne briga, nek daje hoće. Ne znam kad vremena ga čuvam. Nešto pozbavim, najglavnom boli. Pročitaj me, magic blood na konta, šta još... Magična krv, kako da ti pročitam? KGB, sam tamo. Bio sam malo prije KGB. Evo igra s nama Serbian Games BL. Gaming forever, dobit ćeš mut.
Vaj, majke, tko namjerno fali mi ovo. Dajem blokova. Fali mi još jedan blok. Ne svejedno kad već kasnim, da kasnim sa stilom, ovo se uzeti ranim. Napravi sebi armor i ostalo, nemaš. Čuvat baza, da, kad se čuje u zemlji, bok ti. A to, magična krv. SOS Blood El Magico. Significato. El Blood of the Magico. To kuća, ovo ono imao tam vrata, strani. Okej, ne. Yeah, you're beautiful, like diamonds in the sky. Ono što još ja sam diamonda. No, vi stvarno imaju zemlju. Mene možeš udariti, ja nije da mogu. Nemam pojma, ja na mid ne mogu udariti, ne znaš. Ja još jedan, još jedan, još jedan, još jedan. To. Šta sam to ne, možeš na vrbu spati. Bojma. Kako se force up preko ovu prsta, imaš tri načina. Jedan ti je sa signom, taj traje da jedan ostav, imaš drugi koji ti pokušaj force njegovu šifru, imaš treći onaj... Ali hucaj force, onaj ba, force up i sign burst, a pić nije toliko teško. Ali radi od 1.8 do 1.8.6 i ne radi na spigot, mora biti baš krat part. Samo znaš. Ako je spigot, ne radi, ne znam zašto. Super radova, nadam se si Astral Games posao, ne znam, maybe 20, a 20, 30 je CS16, ko će CS16, by the way. Ne znam, može biti CS, ček, nije još, ne znam, 20 minuta. Može biti Hunger Games. A vi da skupljam proklite resurse, trebam još, koliko trebam još, dva. Jedan. Možemo se pati.
Ništa, pošto je dosadno, pa sam se vidim. Stavim se. Ovaj tim džabi je toliko grato, ovaj jedan pikaks, onaj efficiency 5 će sran, sve zvonim. Ovo napred sebi armor. Treba obsidian da sam zagradio. Trebam bol na to. Ode još jednom po gold, kad uzmem to i to, onda ti preuzmi uzmanje golda si... ne znam se. Ne znam se, ajde da se gold na to, ali tako. Što svaki dan streamaš? Nemam pojma vjerujem. Ljudi... Zašto niko nije još došao sa mnom? Pozdrav, Tito MC, pazi šta piš. Hvala Ančela. Ili ti ga Ančela. Ne znam ko je ovaj tim, ali... Ode uzeti će danas Sword pa da ih pokušam napisati. Sada je tam strana nikad još nije pokušao da uzeti. Još jedan tu imam Diamond Sword, ono se uzeti stvari da napastam ti da ih... Tako što ispustim.
Kik je još na ovom svijetu? Hvala, Aksu. Znaš šta, pozdravio bi te, ali želim da vidim kako će se bi osjeća glavu, tako da. Nije te želim pozdraviti, već čisto informativno da vidim kako će se zlaviti. A što ne bi sebi, mislim, tvoja glava ti bliže, onako nadava ti ruke. A, to je Kiki. That's it. On je sam njega napravljeno. A. Ček sekundu, gdje ti je... Aj, pinga. Ćao, spritno. Ako znaš kako dobar server sa dobrim pintalom, rada bi igrao, sviđam se. Če da mi šta je ovo unutra? A, ovo je zombi spawnera, zombi je nemoš da ekstra. Minecraft! Mrzim ovog zombija. Daj! Toliko sam se zabavao i sve da mi prokriti zombi jednom udaricom. Nema još zombi udarit na sredinu, makar ja nemam. Vidiš, Aleksa ima veoma dobro. Sad ga PSI best YouTube. Sada ga ubija. Uj, hajde daj još 4 diamonda, majke. 3. Hvala. Evo što, hajde da imam. Prije li vidim dobio s pozdrav. Evo ga imam, sad ovo imam. Još jedan diamond. That's 6, that's 7. Moskva se zove server, zombije server. Dobar server, za razliku drugih zombi servera koji radi sve na amu, ovaj server
radi na fazonu, kako se kaže, on se sve. Ali na fazonu manje. Ok, to mi se najviše sviđa. Patran, naravno. Ne znam, je pina penza. Ne znam na pamet. Sorry. Ne, dobro. Dobro, u mom srčanju ovdje. Pozdrav za Bakit, pozdrav i za Challenges. Aj, ako umrem još jednom kopijat ću. Server mi se jako sviđa, onaj... Pričao sam s ownerom. Dali su mi, malko će biti moćniji od vas, znači neće nešto biti puno. Ovako ja svakog zombija mogu ubiti s jednim metkom, dok sam zombi i čim te jednom udarim, onaj, kako zove infektante, i dobijem 4 zombi granicu, onaj, u slučaju, da mogu udariti, mogu te nakon infektat. Onda ako u zombiju imam, onaj, neograničen honi, ja mogu se kupovati frenzy i ostalo s promoćiju. Znači, baš dobar server. Imam pravo, rekao mi admin da mogu kod njega koristiti za zombi da omijane. Pozdrav, pocko. Što je tu sreća čovječe, samo kad tam pišiš, kad tam pita how was your name, ti mi odgovoriš how was kafa. Evo, koji je vam pak sudio, opet. Ano, aimbot 1000%, sam siguran, sad ću letan, sad ću idem, sad ću razvalit, sad ću što ima. Up, sak tak. Meni su više ova mapa ne igra. Ne, opa, snadno. Sorry ljudi, ali nažalost će moja topija pamoći. Budemo fair odnosima. Aha, to je stra. Da majke, sad tako struši mi, ajde da izmišljam svom bistvo i na CS, ne igram se još. A ovdje je diamond generator, vidiš, ja to tamo zovem. Ok.
Gdje si, ne vidim te. Batman. Ej, diš. Oho, oho, koji speed hack. Nešto za 3 minuta, ako sam završio apartar, znači, pa ću vam podati IP pa u stran srbi. Where's the other one? Evo još Srbija njenja imena, samo da tam još 3 minuta ispoštujem ili imam odmah. Ne znam, napamet ljudi. Ćao, Lana. Sad ćemo primjeti na MC. Na C sam skondati još 2 minuta. Pozdrav. Za Antonio Games 10. Znači, ja prvo ću joj 2 minuta goliti vidjeti. Kako ja sad ubi mogu on? Odno ja nijemam ovaj. Zak tak da je please unište, haj kad te ljubi prije sada. Please, evo ja što bol pikak sam unište, aj da vam vjerujem cizu. Evo, sad ste jedan pikak. Al' sam baksus. Uff, kasnije će sad 44 minuta. Just Felix dobio se već pozdravljeno. Još 30 sekundi. Gdje vam mogu da radi proć? Sad se moram optapiti pravi. Koji sam ima? E, to sam, haj, ajde. Ljudi, čao. Evo sad ne znam kako će se... Ojojojo! Aj, koliko si ja, šta je ovo kada? Sorry, neću nisak na Skype, volim me.
Pá. Tudo bem, mano. Može, Farex, da sam se javio. Sam se napiši nešto na... Ajmo da igramo. Ajde da se prospatram lik kako igra. Vesta ako je CSP vas, imao smanje. Game PSA. Pozdrav, girls, girl for games. Ako si tu zbog Minecrafta, onaj... malo prije sam igra Minecraft, pa završilo. Moć pohvala kasnije live stream, sad smo malo prešli na CS. Evo sad ću smanjati. Aj, Michael, hoćeš na igru. Zombie, sad neće ti mi... Six, five, four, three, two, one. Cause I'm always silent. Now I'll have some video. Okay, who knows this one? Kako je gledatiću? Uf. Uf, tu smo stavili. Motel da mi se puni. U, kakav, ubaci šta pišeš. Maju, curica, dođa. Koji video? Luka Kalu na sere način, nemoj to pisao, to je ovo. Hiti Girl Game City imaš, nemoj tako pisao, retardirano je to. I ti imaš upozorenje, onda bi je multi. Ovako je ovdje challenge, šta bi ti da snimao? Šta imam hamka tko je liha šta je trenutno živio i imam half igra. Je on zadnji od Survivor, jesno. Koji je srednji? Srednji ništa je ništa zrešao.
Ček da prijatim ovog čovjeka na ekid. Evo ga. Da su nešto namično spanicije zvala sve pravo. Ovo je govno. On to neka dobra puška. Sad, ja ne znam pomoć. Tamo ako ima 26 godina, nek ima neko stariji od mene na livestreamu, makar jedno. Dobar je uđi. Uš. Jasno. Kako to da ono zombi infektal? Više. Ovo je učiteljica! Smo u dobu, nismo, ima još 3 zemlje. A da je Srbija nija pušt, hajde malo da se zezamo, jesi ih tisne. Pokvarim zapam. Malo prije sam igrao Minecraft, druži, neću više. Vidi ga timno na oružje, čekaj da vidim, to je snajper. Jest. Ili nije. Ok, nije definitivno snajper. Ima negativni snajper, da znam bi. A te gdje te vidi? A to nje... Vidi, a te gdje? Hoće. Ajde ih dočekam, ovdje sam... Srbija njenja da pa pusti livestream i zazanci. Pa vidiš, ponjuje šta je sve, mislim, sabala je Clash Royale, Eclipse, Clef, Clash of Clans, Clash ovo znači da ide IT, ali tu smo se zezali, nismo gore mozbi. Čak hoću ja ovaj sniper, gdje sniper? Oh shit, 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 zombie je tu. Mok se ne. E, nemoj pisat, nemoj vrijeđat tebi, da bi ćeš mu to druži. To ako ona piše, da je učiteljica, profesorica, šta je na tim? Vidiš kako je bak je svog oca stariji 3 godine pa i on. Šta će? Nije to do njega. Njega je otac zaškuo. Urodio se 3 godine posle njega.
Opa, bierzemy, bierzemy! Czekamy, taka. No. Sad, kad ste već počeli tako da se mentalšite i vrijeđate. Staniš, Mut. Dalje, ne sviđam se ova puška, nema šta reći. Imam 4 magne snajper. Ohooo, vidi šta pije sada bi za novu godinu. Evo mi se sviđa. I kome se udar? A vidiš sam kako lijep kad znam. Pa čekaj, kako... Ček, izvinjam svima, znači prekinite pisat. Kako pregledavaš onaj, šta gledaš, šta igra, prvi put sam ovom livestream, znači ti... Ona nikad nije gledala, evo. Pozdrav, evo gdje, Vrbanića. I šta se večeras toliko vrijeđati nešto? Op, ne vidio je. Ej, jebi ga sad. Ček, čir, gleda ona porednja. Aj, može biti, možda je iskoristio sad. Nekad se ne znam. Uglavnom, onaj... Minecraft, onaj livestream se vrši. Nemam VH, da neki drugi server. Aj, sačekaj, samo završim partiju, pa ćemo ući neki normalni server. Pa se znam. Uvijek kako imati samo osjećaj da pogodiš sve. Mora ići na hran djecu, a i djeti svi ti hranji vla, hop, ja igram, neću vas, mislim. Kad lažiš, lažiš makar da si... Op, gdje za mene? Mislim... Razumijem svako ovdje lagati, ali makar budite lažite, da se to ima smisla. Lažite, da je to bilo, ja možda skom te lažem. Pozdrav, Speak Gaming YouTube. Ja sam 4 Games, ovo je treći, četiri kule praviš, pozdrav. Evo sam završi partija pa ćemo otprići na onaj FI Snow server.
Neće trči od mojih štapa. Hoćete da promijenim server na C76, ako me nešto uči. Pa, Jesse, my little pony, pa ja se pitam, uče Jesse nema. Pozdravio sam te već, kada sam. Pa dobro, neka. Lijepo imati za ozi dan. Ne volim LOL igram, dota sam. A tu bi se jedno. A, to, sačka, to je. To je da mene. Sam skupio, to je da mene, to je da mene. Zašto se ne ide ekran? Pa izigrao sam, već bio sam igrao već dva sata, javno. Sam sekunda. Morat ću prekinut kratko live stream pa da nastavim. Jer ne znam kako drugačije to da radim. Ako nije problem ljudi. Jer ne znam tačno drugačije šta. A sekunda, kratko ću prekinut. Evo ga. Evo ga, tu je. Nastavljamo. Ma, bilo zasralo za sekundu. Evo, sve je sve u redu. Pa šta ima, ajmo, šta ti radiš? Zavijezat ću kad budem skupi za partiju. Opa, e sad ima hafa sa snajperom, treba da budem pušivan. Nisam drugi. Dobar. Aj, power game, miskin. My little pony, šta si tu šutio na chat? Prepare for battle.
Super pre-early game. Dva na dva, četiri, pet, ne može. Prihvaćam. O, ja. Tek, neko kopira IP od servera, ja haltavam, onaj. Sipat ću. Aj, šta sam profuknuo? Šta sam, kako sam odmah? Ohoho! Top Teams YouTube. Sorry, što sam prezalio glavu. Oooo, kroz zid. Puca je Counter Strike na Pirate Bay. Yuga hook na Steam. Oh shit, kak sam upao. Kak sam upao. Chuck Junior, pozdrav. Pozdrav, Miloš, profi gamer. Nemam ja nikav intertunnel. Scrollaj prema gore i nađi PSA što postavi IP, to je taj. Eto ti kad se ne spisamo na quick pitch. Neću šancu. Ovo ja sam sa ispuno. Ubio sam još i neću više igrat Minecraft SNS. Čekaj da sam da čera. Kalaš, nosim botove, nosim PSH. Dobar. Pozdrav za bake i ilda challenge sinoć, što me kuće. Da napišite vam u chat, što da ostavimo CS16, to da priđe i CSU. Do kraja livestreama. Imamo jedan glas za CSGO. Imamo dva glasa za CSGO. Imamo jedan glas za CS16. Tri glasa za CSGO.
Da, vlasti, CSN 6. O, aj dva puta napisao sam CSN u glavi. Aj, ništa, onda jednako je prilično CSN. Aj, sad je već kamer za CSN 6. Sad skoro su svi glasali. Ništa, hajde na večer, CS 1.6, sutra ću CS 0. Eto, možda tako. Pa da, da prebacim s vama. Čekaj, Terror Steam. Pošto nije manj, sad nas igrača na čarče. Jok Junior, pozdrav za drvi spozdravče. Sad da vidimo, ja sam sprašao u pojivan. Nije, Cuki Rups, nekako je čekni, sad isuslo mogo mi heda kako ti. A, ima nas previše. U, ja pa ja nisam više kantar. Cuker definitivno ne ima aima, neću večera CSGO, sutra CSGO, aj večera što CS1.6. Ali jo, skupno se ra, očito da promijenimo server za CS1.6, pa već je ovo nije ovo dobar. Uvijem na cakar skide. Eš druž, završit će večerat sa CS1.6, pa će sutra CS go. Vidimo sutra, Jacer. Pa je CSGO bolje, ali nema dosta ljudi CSGO tako malo. A sad cijeli server terorom. Spark i YouTube mogte banovati sa oba dva akaunta koji im skoja vas dislike koji neću više ima dislike na tebe. Pozdrav pro gamer, hajde sad ću me. Hajde neko, dajte prijedlog kakav se jes A mapa ili Spice, no mapa, ali daj veći.
vidimo, gang game, voj. A, može, C smo krekli. Ali vidio sam da je dosta ljudi izašlo iz CS16, pa što ne znam, bilo ih i 5 na serveru. Pa je završio sa CS8 ljudi. Ajmo se jedna sredstva. Samo join desni klik na mene, join igram, a sredstva, igram ništa, igram kodete. Evo, jesam bot, ti smo bot. Evo šta je ljudi. Samo na mene desni klik i join igramo. I'm safe. Aj umri, što je bon. Ah.
Je, ubio sam jedno. Ništa da s onje strane to še priča. Daj viš s onje strane če. Koliko sam jedan čovjek nanio HP, a kaj? Pojdi sam hodin, daj mi će gledati tu još nešto, kako smo čekali što učinu. Izađi za, uviš ponovo s tim, krenuli sam ponovo. Super za te broje. Čujem kom šedi porke sam na blizu. Pa, kak si? Nije, mir sam Pa pogledaj se ne mogu. Bude buk, patim, evo te zeta. Pozdrav za Helen, da na zet. Mam, što je samo tebe? A
Oh man, we just could... Evo sad ću izaći, ono je ući u novu partiju. Zato što je bio kraj partije. Jedan samo 300 još nešto treba hiljadu. Vidi user noob, već niko više ima da igraš sam. Well played, Aki. Ubio me is. Ja ćeš par minuta, ljudi se oči slabe, malo sam bolestan, tako je završi plan za par minuta, da znate. Ja ću završiti neki 15 minuta, ali već ne piši. Nemoj psovati. Zvijezda srpski gamer. Ubio sam Isusa. Više brđu Isusa. A će.
Oj. E, još jedan kill, to je to sako dobro, znači ima više još par bita, to je to. Pošao s lasom. Uši. A, ima ho haki, ona bita mi prije što još. Imamo kakvih pitanja. Stać, malo još o kakvi pitanje prije završi. Ba, grozno, polina je bava, ne da gledam naoče, znači vama. Vama sam grozno, samo sam napravio live, sad sam što pravim live svaki više sam, svaki na više sad. To zla, okej, to je to ljudi završavao. Stream, lijepo svi spavajte, Helena da vas za tih posljednog lijepo spava, Anđela, hvala što lijepo spava, imate buđe i vidimo sutra.